Nadam se da opština Pirot će podržavati uvek ovakve stvari. Ona je uvek težila ka tome da se učestvuje i da bude prisutna u svim oblastima, pa i oblastima inovacija, što lično smatram da je danas veoma dobro i poučno ići u tom pravcu. Da li ćemo mi i koliko pomoći svim narednim učesnicima i onima koji budu osvajali neke nagrade, o tom potom da kažem, o tome ćemo razgovarati, ali je nešto najbitnije, bitno je učestvovati i prikazivati se kako na teritoriji Republike Srbije, tako i šire na teritoriji Evrope. Znači, jednostavno, biti prisutan je prava stvar. Mi smo uvek težili ka tome da budemo svugde prisutni i mislim da se to polako nama vraća kao jedna dobra strana, ne samo u oblasti inovacije, nego i svim drugim oblastima, tako da je opština Pirot postala jedna od poznatijih opština na teritoriji Republike Srbije, pa i šire u regionu, gde je mesto povodno za i inovacije i za ulaganja i tako dalje i tako dalje. To govore i sertifikati koji su dati opštini Pirot. Tako da se nadam da ćemo smoći snage i pratiti sve ova dešavanja koja smo već, evo sad u ovoj najavi čuli. Hvala vam.